Počela je Elita 9 i već od prvog trenutka kuća gori. Produkcija je najavila spektakl, a u Beloj kući sada živi više od 50 novih i starih lica. Čekaju ih 10 meseci borbe i nagrada od 100.000 evra, ali pitanje je ko će izdržati do kraja. Na scenu se vraćaju stara, dobro poznata imena. Maja Marinković, večita zvezda realitija, spremna da izazove haos. Miljana Kulić, emotivna, nepredvidiva i uvek na ivici skandala. A tu je i Janjuš, čovek čija prošlost i odnosi obećavaju nove sukobe i ljubavne zaplete. Ali nije sve u veteranima. Ovoga puta imamo i potpuno nove priče. Vedran, 19-godišnjak iz Zagreba, već bacio oko na devojke i najavio ljubavne igre. Teodora iz Niša, samohrana majka koja ulazi sa životnom pričom koja će sigurno dirnuti publiku. I Petja iz Bugarske, prva Bugarka u realitiju sa stavom koji obećava sukobe već od prvog dana. Poseban šok je ulazak Mine Vrbaški. Posle nekoliko godina pauze vraća se jača nego ikada i poručuje da je sada potpuno spremna za novu igru. Publika već spekuliše da bi mogla da bude jedan od favorita sezone. A onda, neočekivano, u reality ulazi i humanoidni robot. Da, dobro ste čuli. Željko Mitrović je najavio da će tehnologija igrati ključnu ulogu u ovoj sezoni. Pitanje je da li će robot biti samo zabava ili oružje koje menja odnose među učesnicima.